Niko ne može da upropasti sebe kao lepa žena. Drugim ženama sve tolerišemo, gledamo im kroz prste i nemamo neka očekivanja. Ali kada kod lepih žena primetimo kilogram viška, lošu šminku ili lošu nedelju, to boli. Lepe žene su svojina svih. Od osnovne škole, fakulteta, u gradu, ulici, uvek se izdvoji nekoliko njih koje pratimo i koje poznajemo bolje od drugih, iako najčešće ne razmenimo ni reč. One mogu da budu mlađe od nas, starije, nebitno. Mi njih uvek tražimo u masi, očekujući da doživimo nešto posebno. I zato toliko boli kada primetimo da su dozvolile da ih život pregazi, da su se prepustile muškarcima tek tako, kafanama, alkoholu, svemu. Samo su zaboravile na sebe. Imam potrebu da im priđem, da se uljudno predstavim, kao slučajni posmatrač njihovih lepota i da ih podsjetim da čuvaju sebe i ono najlepše u njima. One to, naravno, znaju mnogo bolje od mene, samo što život nije uvek na njihovoj strani. Ja jesam i to ću im uvek reći. Samo bez onog nekad lepa, što je više uvreda nego kompliment. Još uvek lepa, bez obzira na sve.